Dobro večer svima. Večeras ćemo da krenemo od najdraže rubrike u emisiji Večeran Ivanović i muškarcima koju ste vi izglasali na našem sajtu, a to su reklame. Zavlja vas bend Ane Štajduhar bez Ane Štajduhar. Bravo. Bravo. Meni je ovo najbrža pesma grupe Indeksi, stvarno. Tako da sledeći ponedjeljak pevamo, ja pevam s vama ovu stvar. Tako da vidite šta ste napravili. Zapušite uši sirom. Zapušite uši sirom, da. Posthumna, kad ne bude mene. Pa da, kad ne bude mene, da. Vidjet ćeš kako će biti kad ne bude mene, ona kaže bit će super. Krećemo večeras ne od Loke kao što smo navikli, krećemo od Dragana, zato što nam je bistar i zdrav potrebniji nego ikada. Loko, izvini, ovo je velika čast. Prva tema nam je naravno region. I ti ćeš se, Loko, baviti temom iz regiona, malo zanimljivijom nego Dragan, ali Dragan će nam svakako prvi... Evo, svedoci smo da su krhki odnosi između Srbije i Hrvatske ponovo narušeni. Bila je dovoljna jedna čokoladica da se oni poremete. Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović je na jednoj proslavi delila deci paketiće u kojima se desilo da je baš Dan dubrovačkih branitelja obeležen čokoladicama iz Srbije. To se već zove afera Čokolinda, ovako u hrvatskim medijima. Evo, to je ta sporna čokoladica Moni Rajs. Čak nije ni srpsko ime, majko mu. Zašto Moni, da. Jer mi nemamo te Y baš. A znači ona je delila svoju sliku i srpsku čokoladicu? Da, u paketićima. Ljudi iz Subotice su rekli čak i u Pioniru da i tamo rade ljudi različitih nacionalnosti i nije uspelo to ludilo baš da se prenese u Srbiju, to da etnički merimo količinu. Ja sam vidio, bila je lepa reakcija, mislim da Kesić je jeo hrvatske čokolade, ništa mu nije bilo, Šapić je delio, jel tako, ja sam pojeo dok sam bio bolestan od dve one bajadere. I ništa ti nije bilo. Pa sad, ali mi ništa nije bilo, ne bi sad da pričam. Čak je rekao direktor fabrike u Subotici da je premijer rekao da jede hrvatske čokolade i predložio im je da i oni naprave neku sličnu, kao pa da se tu mislim da će briga bila zato što su deca u pitanju i da i možda možemo ljudima da, kako da prepoznaju te simptome, da li je srpska čokolada uticala na razvoj deteta. Kažu da dete počinje da sluša malu knindžu. Nije, ne. Prste i nosiš umaru, da. Nije, naravno da nije. To je zabluda. To je zabluda. Znači, ono što, recimo, može se desiti da dete koje je jelo tu čokoladu ne kaže trica, nego kaže trojka. Može se desiti da igra bolje vaterpolo od svojih vršnjaka iz Dubrovnika ili... A bolje i da gađa tu tricu. Razumeš, tako, to su neki simptomi prvi. Ali to dolazi kasnije, mislim, neće se odmah primetiti. Pa dok kreće lagano, prvo će vam dete biti nasmejanije, vedrije i raspoloženije, razumete? Možda se prolepša naprosto. Kreće ludački da igra sve sportove dobro, da bude duhovit i primetit ćete da ima veću pišu od ovih klinaca. Ali to pod uslovom da tu čokoladicu koju jede ne zaliva cedevitom. Ne sme da zalije cedevitom. Sad tu dolazimo upravo do toga, hvala Srđane, šta se desi kada postoji čak i neke prehrambeni artikli koji nisu etnički čisti i tu nastaje problem. Evo fotografija jednog proizvoda iz Zagreba, fabrika Ledo prodaje mešano smrznuto povrće i to u sledećoj razmeri: grašak iz Srbije i mrkva iz Hrvatske. I sad ja se pitam kako jedan čistokrvni Hrvat, recimo, mora onda da trebi da on odvoji grašak i jede samo mrkvu, tako je. I sad to podrazumeva da će možda u budućnosti u Hrvatskoj da se pojave oznake na proizvodima, EČ, etnički čista hrvatska hrana, pa da slučajno se... Ali ja da ti kažem nešto, ja podržavam ove ljude koji mešaju slobodno grašak iz Srbije i mrkvu iz... Ja naročito podržavam one koji jedu smrznuto povrće koje je prošao rok. Ali nije to stara slika. Ali još 6 meseci može da se jede, znaš. Grašak se bolje drži kad prođe rok. Samo da vam kažem nešto, stara je slika, nije prošla, nemojte da ste tako maliciozni, šta mi je, dajte malo topline, svaka čast, ja pozivam da mešamo sve. Ne, ja bih ostavio to da vidim šta će prvo da se pokvari, mrkva ili grašak. Ili grašak, da. Ja pozivam da sve mešamo, i mrkvu, i grašak, i Hrvatice, i Srbe, i ovo, sve, znači ne vidim problem. Meni je bilo zabavno kako su ljudi na Twitteru reagovali na ovo. Balkan je prepun humora, definitivno, i ovo nije naše, nismo mi uradili, samo smo našli. Odmah su radili braco i seka čokolade.
Ne znam ko je pravio, ali svaka čast, komplimenti, zaista. Lokice, ti se isto držiš srpsko-hrvatskih odnosa, to je s Balkana. Pa naravno, naravno, moramo neke stvari dublje da analiziramo. Da, pričaj. Ništa nije u životu onako kako izgleda, to se slažemo. Znači, pravi razlozi za tu, kako bih rekao, taj animozitet Hrvata prema nama ovde u Srbiji nije ni čokoladica, nije ni to što smo mi viši, lepši, bolje igramo košarku i vaterpolo, već jedna naučno utemeljena činjenica, a to je, evo sad ćemo da pročitamo, imamo najnovije istraživanja, znači Srbi imaju veći ponos od Hrvata i evo pred kim će se jedni drugi postideti. Prosječna dužina penisa u svetu je 14 cm, kod nas je 14,87, a u Hrvatskoj je 14,77. Znači za 1 milimetar imamo... Za milimetar smo bolji i to je razlog ove silne mržnje koju oni prebijaju preko čokoladice. Njih je ovo zrno pirinča podsjetilo na milimetar, znaš. I oni tu imaju prosto... Vidi, milimetar. Čekaj, samo ali vidi. Ne, ali vidi, jedni i drugi se mogu postidjeti pred muškarcima iz Bosne i Hercegovine, jer su oni drugi po veličini polnog organa u Evropi, sa prosekom 15,65, znači istina o Bosancima sve. A ja, ba. Da, i onda uklapaju se i Slovenci sa 14,01, ali to je zbog Bosanaca, oni vade prosek, sigurno. 100%. I naravno Makedonci, kraljevi, 13,98. Ali ima i, evo i objašnjenje zašto Srbi najviše vole da letaju u Grčkoj, zato što je kod Grka nešto oko 12 cm. Da, Italijani, tako da smo tamo, dominiramo. I Rumuni 12 cm. A ko radi ta istraživanja? Je li to telefonski zovu pa veruju na reč ili... Ne, ima služba za to. Ima službu za merenje. To je Loka je radio 10 godina, tako je počeo karijeru. Da. Pratio je migracije i sve, ali... Ono što je zgodna okolnost, eto, taj 1 milimetar nije toliko bitan, ja mislim. Pa to treba pitati dame, da li se osjeti taj 1 milimetar? Je li bitna veličina na nivou 1 milimetar? Kako ne? Kako ne, pa ne? Ja sam čuo da je debljina bitnija, ali... Očigledno sam dobar, nije bitno, nećete podeliti to sa mnom, ne moram ni da znam. Samo se kikoću, da. Za uspešan odnos muškarca i žene bitna je samo jedna stvar, evo vidjet ćete ko je. Uspeha, jeste našli kakvu gospođu? Ja sam našao. Jeste? Ja sam lijepo našao. Radi ko konj. Ja sam našao je. Ali tako je ono pisao lepotu. Radi ko konje, radi ko... I vidi, sad se tu razvila neka diskusija, nešto je bilo zanimljivo na Facebooku, imam fotku, morate ovo da vidite. Neka gospođa Elizabeta Blagojević-Ilić je napisala: obožavam svog supruga, ali da imam priliku svaku bih iskoristila, jer jednom se živi. To bi bili Aleksandar Vučić, Sergej Trifunović i Ivan Ivanović. Kaže, šta ću kad me privlače jaki i snažni muškarci? Sad, ajde u redu ja i Vučić, jel otkud Sergej ovde? To mi nije... I sad su ovi su se javile, pa mislim da će vam za ovaj odgovor Vučić lično doneti knjigu i 100 grama kafe, a ova druga kaže, Vučića, o Bože, jadan vaš muž, s kim živi? Znači, nijedna žena nije dovodila u pitanje izbor mene. Tako je. Bravo. Molim lepo. Da se zna. Meni je to jako važno. Ipak, heroj naših priča, Marijan Rističević. Da, nije sve samo u grickanju čokoladice i, ne znam, merenju tih stvari. Da, mi sad lagano sa merenja penisa prelazimo na jednu finu priču o patrijarhu. Tako je, znači, ljudi koji ozbiljno gledaju svoj posao... Lagani prelaz, znaš, sa Dina Merlina na Džeja. Ljudi koji ozbiljno gledaju svoj posao i spremaju se da ga ozbiljno rade, se angažuju u svakom segmentu tog svog posla i tako je i Marijan Rističević bio u poseti kod patrijarha. Spekulisalo se da li zbog onih svađa u Skupštini, da li mu treba podrška. Međutim, kako smo mi saznali, on je kod patrijarha bio da se posavetuje oko svog budućeg posla u Skupštini, a to je to što je postao predsjednik grupe prijateljstva sa Vatikanom. I onda je otišao profesionalno da se sa našim, ili tako, glavnim čovekom posavetuje šta može da očekuje kad odu u Vatikan. I ovaj papir koji mu stoji na stolu je, verovali ili ne, ovaj papir, do kog smo mi došli, na kome je Marijan napisao neka glavna pitanja koje je pitao našeg patrijarha i tražio odgovor. Šta interesuje Marijana pre odlaska u Vatikan? Prvo, kako izgledaju katolici? Drugo pitanje, šta će papa da mi radi? Dosta bitno pitanje. Oni tamo jedu mačke i žabe, da li da mu ponesem na poklon neko mače? Jel ponesi mu mačora?
Je li neće onaj krivi toranj da padne? Ako ja odem tamo po našem kalendaru i ostanem 2 dana, koliko sam bio tamo? To je dosta nategnuto pitanje. I je li papa može da mi čita misli? To je dosta ovako bitno pitanje. Sad, šta je dobio od odgovora, ja ne znam, ali je bitno da se lepo posavetovao. Šta je izigraš ti s tim? Da li bi mogu? Kakve su to gluposti? Šta je? Gledao sam Skupštinu. A lepo meni mama rekla, Srđo, sine, nemoj da te vaspitava Skupština. Ali šta tačno to predstavlja? Ja nisam Pa to je sad novi način komunikacije pomoću slika, da ne mora puno da se priča. Dosta je bilo, Pokret je to patentirao. A ti si našao nama ko smo mi, šta smo mi? Dobro, ja sam ovaj Sima Kosmos. Ja sam vidio. Bane Krmak, dobro. Šalim se, nije. Ne, ovo je bre iz ovog. Ja sam zadovoljan. Kako to nismo? Dobro, broj 1, to je logično. A ja, ti svaki to je. A to me treba, Glumi žrtvo, vidim. Ja sam kojem, pošto prihvatam glupe ideje iz Skupštine, znaš, i koje ne uspeju baš najbolje. To je živa istina, dobro, nisi loš ideja. Tako da ću od sad to da... Znači mi šta pričamo... Nemoj više da gledaš Skupštinu, molim te. Stvarno ja ne znam, mada sam ja sam jednom poslaniku poslao SMS, zajebali ste i Parove i Farmu, nema ništa bolje od ovoga za gledanje, majke mi. Ja ovo sad kako sam ležao bolestan, eto gledao sam malo Parlament, nisam vidio taj deo, pa to je spektakularno. Odlično. Ja ću odbiti svaku kaznu u buduće koju mi REM bude izrekao. Pa ono šta se tamo priča, pa mi smo male bebe za njih. I šta se pokazuje? Šta se tek pokazuje, to je suze Maja Gojković drži ne da i Šešelj s ovim svojim... Stario Martinović. Regularno. Ne, nije on njegov više, izvini, ja se zbunio. Vreme za broj nedelje. 1. Broj kuvara antifašista muzičkih urednika u Skadarliju. 100. Procenat Srba koji tačno znaju šta čovjek treba da jede i radi da bi bio najbolji teniser na svetu. 87. Procenat srbočetništva ubačen u srpske čokoladice prema hrvatskim političarima. 'Bane. Da, ja sam u stvari sad ovde samo hteo da kažem, gledajte nas na televiziji, nemojte toliko gledati TV, izađite malo u bioskop, dolazi Nova godina, najbolji hitovi izlaze sad i samo sam hteo da predložim jedan od mojih omiljenih akcionih filmova koji izlazi. Čekaj, Varnica? Jeste, to je jedna cev. I ona ima... To je erotski film? Ne, akcijni film, borba. Ti čim čuješ cevka odmah? Pa odmah, da. Čudna Varnica, cevka Varnica. To je od one ruke koji ide dole, sad ima ruka koji ide gore. To je njegove generacije, ono, Furundžije i... Pa da se zna koji je koji. Da se vratimo malo na društvene mreže, ako može. Ja sam primetio jednu genijalnu sliku, mislim da sam to video na Twitteru. I evo da vidite šta je. Kaže, u društvu sa cecom. Tu ja sedim pored nje, nego sam ustala da slikam. Inače sede zajedno. Ali ona nikako nije mogla da sede i da se... I sad, mnogi su se rugali ovoj devojci koje je to sedenje, koje ipak nismo srce videli. Ja kuda ovo vodi da ti je... Možeš ti ljubavi da pričaš da si sedela pored cece, ali... Međutim, nije ova devojka jedini slučaj. Razni ljudi, oni... Kako bi ti rekao, ljudi, moj pokojni deda je kad je pevaljka neka u Miniću, on je samo se saginja ovako da je proviri pod suknju kad je na TV-u, ne uživo. Razumeš? I sad ljudi u stvari ne razumiju kako televizija funkcioniše i foto umetnost i tako dalje, pa ja sam teo pustim jedan video da ovo devojci bude malo lakše. Samo za početak. Điđa, moram ispričati jedan biser danas sa probe. Danas smo nešto probali to tehnički. I sad oni su stajali ovde ovako i ovako sve to. I onda je Điđa izašao iz kadra, stao ovde. I ja kažem, šta radiš? Kaže, hoću da vidim kako izgleda. Pa nisi tamo, majka. Kako možda vidiš kako izgleda? Ne kako ja izgledam, nego kako oni izgledaju. Ovo ovde vam je, ovo mi zovemo izlaz. I to je monitor na kome vi vidite kako izgleda taj kadar koji se odpita. Sad ćemo sve vreme gledamo tamo. Ne treba. Tako da nije ova... Treba to razumeti, međutim ova priča je zaista daleko otišla i komentar na nju je imao čak i premijer Aleksandar Vučić koji je dao svoj sud Điđi. A dobro, čovjek je genije, samo je pobrkao strane.
Hvala premijeru. Evo. Ne mora se Nevanja za tebe. Ja samo hoću da se zahvalim premijeru, jer on i pored svih obaveza, eto, i posjetio gradilište Beograda na vodi i malo je popričao i nama običnim ljudima i bio je ponovo na visini zadatka i to bukvalno na skelu se popeo skroz na vrh. Imao je 10. sprat. 10. sprat na pola do 20. Kako računam. Bravo. Trećina od 30. Tako je. Nisi ni ti loš. Pa idi, kidam. I odgovarao je na razne pitanja, na razne teme i čak i stigao i da malo otvori dušu i da popriča o nekim svojim ranijim karijerama, o svom nekom muzičkom ukusu i tako, ali da ne prepričavam ja. On je želeo da kaže kako se plašim ja, samo što toliko hrabrosti ima da čak ni ime ne sme da mi izgovori, nego to čuva za finiš kampanje kad se bude naslušao one moje pesme što sam nekad puštao, ono Eye of the Tiger, ali to sam puštao pre 15-20 godina, prošlo vreme. Ja se sećam tog perioda, pravio dobre svirke. Sećam se i ja. Bile svirke sa sve pevanjem i pucanjem. Odlične su svirke bile tad, baš. Prstalo je na sve strane. A stigao je premijer i malo da se fotografiše sa radnicima i sjajna bila atmosfera i on je poželeo da ovekoveči taj trenutak dok je gore da pogledamo. Ja se vidim svako. Dođemo malo. Hoću da imam ovo za dnevnu sobu. Pošto je gospodin Vučić bio dobro prema meni i branio me od ovog zlog čoveka koji se ismeva i zeza me kako sam hteo da vidim sam sebe u kadru, premijer je rekao da sam samo bio na pogrešnoj strani. Ja sam njemu rešio da učinim i da mu upriličim da on ovaj trenutak zaista ima u svojoj dnevnoj sobi. To je, moja baka se potrudila, ovo je goblen, sitan bod. Ide u sav nameštaj, kao što vidite, dosta je bilo crkve u snegu, devojka na hridi, dosta je bilo Vilerove zime, proleća, leta, jeseni, čega već ima. Vreme je za premijer na građevini. Tako je. Kao što vidite, sa radnicima, molim te. Sa radnicima, ram je zlatan, jer sleduje zlatno doba. Normalno, da. Znaš šta, možemo da mu napišemo nešto pozadi i da mu poklonim sad za Novu godinu. On je meni za prošlu Novu godinu poklonio onaj avion Air Srbije iz Njujorka. A možda kaže to slika s tobom, samo što si išao da slikaš. Ne, ja sam stvarno... To je, da. Vi ste kao ona samo prava. Ovo nije dobro samo za premijerovu dnevnu sobu. Ja mislim da bi svako domaćinstvo trebalo da ima... Pa svaka kuća koja drži do sebe bi trebalo da ima... Da ima ovaj goblenčić. Izaći će bod, pa može svaka domaćica sama. Da, izaći će uz najnoviji ovu burdu. Znaš, pa mogu ljudi da... Kao minioni. Toliko sam ja mogao da pomognem. Bravo, Điđe, svaka ti čast. Stvarno si dobar čovjek, zaista. Da se manemo mi politike i da se vratimo televiziji kao nečemu od čega živimo. Bane, ti si pratio stvaralaštvo naših kolega s Pinka. Jeste, pratio sam obrazovni program na Pinku, u pitanju je emisija koja se bavi primenjenom matematikom. I slušamo sad ovde kao 10 polovina od 20 i to. Pa se taman lepo uklopilo jer sam doneo jedan tekstualni zadatak koji su oni lepo snimili. Da mi pomognete da vidimo da li možete da rešite zadatak. Pažljivo pratite. Pitanje, šta Vulka dođe Janku? Pa šenom. Ne, ja mislim da Vulka... Janku ili Marku? Janku. Nema Darku. Darko i Janko su akteri, je li tako? Koga ona prvo spominje Janka? Znamo, Janko je Darkov tata. Od oca Janka. Mislim da je Vulka takođe Jankova ćerka, ali iz švrljanja po selu. Ja mislim da Darko treba da briz da ne komplikuje. Tu nastaje problem. Ali neće. Tu nastaje problem. Zato što je Darko trenutno nije kući, nego je kod Al Caponeta. Jer kući nema struju. Ako Janko da, oni pokrivaju i vertikalno i horizontalno. Darko može da da i za Janka i za Vulku, izvinjavam se. Sad problem je samo što može se desi da je tu nekom brat i sestra. Da, tu imaju neki nepoznati. Jeste. I pošto taj komšija koga zovu Al Capone, što ima struju, ali krade struju, ima majku Aureliju koja može se iznervira pa da ih najuri. Aurelija se zove. Tako da sad stvar postaje jako komplikovana. Kako da se uzme... Dramatično je. Znaš, ja počešen gledalac Pinka ovog na pola ove rečenice bio... Kao prosječan gledalac Pinka, ja sam na pola rečenice. Pa to ti kažeš. To
Iskreno ti kažem. Ja sam na pola rečenice bio da izmite meni bris, možda sam ja tata Vulkin, čoveče. Vulka, čero, džiđa. Nacrtaj to, mamu. Nije njema samo da brisa. Ako treba bris, evo... Ako treba bris, mi možemo se ponudimo. Evo, Loka će da uzme bris. Ne da uzme, da da. Umesto Darka. Umesto Janka. Od oca Janka. Oca Janka, a za Darka ćemo Điđu. On je poželao da... Ja ću umesto Vulke i ove... Ti si htio da daš bris, to ja sam. Da, ću ja bris, šta ima. Ja sam gledao strašnu epizodu gde vade bris iz mrtvaka Jeste. sekund pre nego što su ga spustili u zemlju. Jeste ga spustili? Kaže, nismo. Dobro je. Zato što ova voditeljka, ona stvarno veruje da nekoj neviđenoj misiji utvrđivanja očinstva. Razumete? Jer kad ga već zakopaju, onda je frka da se to... Da, i onda uzmu onaj štapić za uši i guraju mrtvaka usta kao. I uzmu mu bris. Onda idu u drugo selo da otkriju, ne daj Bože, da ovoga sahrane, da se nikad ne sazna da je pre 20 godina zalivo komšinsku baštu. Ali lep posao ove moje koleginice, zaista. Ja nikad nisam imao priliku radim tako uzbudljive stvari. To je stvarno, jednom u životu dobiješ takvu šansu da... Jel da? Šta je smešno? Šta je tebi tako? Sve gore od gore. Istina je, to se emituje na nacionalnoj frekvenciji u prime time, tako? Da. To vi gledate, jel tako? Što zove? Ja bi to volao da imam u dnevnoj sobi. Šta bi? TV ili... epizodu. I TV, da, i TV. Pa piši da Mrazu, daj da mu kupimo televizor. Ajde, molim. Pa? Pa da dobije televizor. Pa kupit ću. Ne mogu, sad si vidiš, ne mora... Draganče, ajde malo se vratimo na penis. Da se vratimo na penis. Ozbiljne stvari. Da se vratimo na penis sa jednim dodatkom utiče i na ženske grudi, tako je. Evo ovako da stanem. Sigurno ste nešto poželio Deda Mraza, ne morate da govorite šta da bi dobili, ali ako je neko u Hrvatskoj poželeo da taj milimetar stigne ili je neka dama poželjela veće grudi, ja ne znam da li može da već turistički da se organizuje neka agencija, ali ima jedan sveštenik u Kongu koji to rešava dodirivanjem i masažom povećava muškarcima penise. Evo kako to izgleda. Opening accent. He's giving penile healing. Znači, koncentriše se i cimne. Or inject power into all your penises. It's boys mukotinye juma. Oh, mukafa. Oh, kafa. Pacijenti, da, moraju da drže ruke iznad glave, da. A da jesu bewa pa on. It's mukotinye juma. Vam treba im povećanje, sve. Niko nije tako savršen da ne bi mogao biti savršeniji. Idealno je ovo, možemo da radimo trening pre emisije, Bane, može da sveštenika. Mi ruke gore. I samo je bitno kad priđeš da utiš, kažeš, bofana. Najčudnije što je to jedna hrišćanska sekta tamo i u jednom drugom delu ovog videa za koji sad nismo imali vremena, sličnu stvar radi i ženama, tako da ne pomislite da... Da ih hvata za grudi. Da, isto tako jednim pokretom on drugim rečima, ovaj tip je smislio kako da izvaća celo selo. Da izvaća celo selo, da. Unipa fama. Lepa, fina priča. Ja imam jednu lepu priču. Pune ruke posle. Jednu lepu priču i sad video počinje kako ja stojim gosa dignuta. Ide da mrazu. Manji stomak, znaš kao. I jedan sličan lik samo iz Marinkove bare. Sećate se ovog Vlade. Vlada je snimio pesmu što je svirao kod nas, što Čisti park. I konačno je snimio svoj bluz. Vlada El Gigante Stojanović, premijerno za vas kratko. Kod Ivana na prvoj bluz sam svirao ja, gledala me cela bivša Jugoslavija. Sa jointom do Zvezda, vijuk se lagano, jer ganđu sam pušio i nisam se krio, zato sad u banku đubre čistim ja. Imate na YouTube-u celu pesmu, ne znam kako se zove, da li se zove Sa jointom do Zvezda ili... Misliš da dođe da odsvira ponovo, a? Može li da naučimo tekst, moramo svi se umešati. Ali on neka peva ovaj deo pušio, jer ja bi otpeo pušio, znaš šta, dajde, ja nemam da ukrčim to. To je iz Niša, ja mislim. Da, Niša, tako? Niški. Pa mora malo da ga, da, dobro. Vreme za Marko Žvaka, da vidimo šta su oni radili. Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žvaka.
ovde pali, tamo daje gas i tako. Ajmo, momci, izvolite u moj BMW. Izvolite. Hoćete ludu vožnju ili ono, a? Marka žvaka u 6. brzini, sat! Ovo je lud čovjek, ej, ja se smrzo. A? Jel duva? Pa jok, samo malo. Jere, Paša, vidi ovo, ej. Nisam vidio, nego sam ovo uradio. Ja sam sve ovo vario, namestio i... A gdje ga vozaš, šta? Pa vozam se, po gradu se vozam svuda. Svuda. Po Merkatoru, u Zeleni venac, svuda. I šta ideš, a on ti služi za prevoz? Ma da, za prevoz. Vozim svašta u njemu. Radim s njime tako. To su LED trake. To sam vidio jednog prijatelja. Kupio sam tamo kod Kineze, sam uzeo. Pa 5 metara, 1000 dinara. Ja sam uzeo 15 metara da sija svuda. I kako reaguju ljudi? Ma, slikaju me, ovo, obožavaju šta. Stalno pitaju kako, šta, Ozbiljno. odakle ti ta ideja. A čeka policija? Ma kakvi, samo me pozdravljaju. Prijatelji, samo ti vozi i tako. Šta, skidaju kapu? Ma skidaju kapu, kako ne. Pozdravljaju. Pozdravljaju se sve. Ferrari, to je Ferrari. To je moj Ferrari. Ne može brezar autoput. Kako ne može? Ma možemo mi sve. A kakva ti je ova rasveta po gradu novogodišnja i to? Ovo sam ja pre uradio. Pre njih? Ma da, pre 3 mjeseca sam ja uradio. Ma da, ne smemo da vozimo autoputom, ali moramo. Moramo da radimo i tako. Ma da ne smemo, ali šta će? Pa dobro, sad ne zaustavljaju. Ima 4 mjeseca, ne zaustavljaju. A pre jeste. Ali moramo da radimo. Mora da živimo nekako. Evo ga autoput, krećemo da Novi Sadski autoput. Malo brže, malo brže. Koliko dnevno ti pređeš sa svojom frezom, sa Ferrarijem? Pa ja do 70-80 km sigurno, na dan. On vozi lepo, mnogo vozi lepo. Dugo se poznajemo. A koliko je on zaljubljenik u frezu i to? Koliko je... Kao lud. Voli frezu, obožava. Kako živiš? Pa živi se dobro. Kao i svi ljudi. Pa živi se dobro. Živu dobro i tako. Naravno, nije lako ništa, ali mora, trudimo da. svi. Bio sam dobar bokser, odličan bokser sam bio. Pa 11 godina sam trenirao. Što si prestao? Pa, ženio sam se tamo, vamo i... Naš, žene se čudo. Ja sam Nikola Žigića, vi gledate emisiju Master. Žene su čudo, vidiš. Da, ne, svakako ne bismo zezali nekoga ko je trenirao boks, mislim, to je valjda jasno. Brzi, ima. Eye of the Tiger. Eye of the Tiger je u totalno. Ne, ja podržavam ovo, zato što stvarno ta vozila treba obeležiti, jer ja, recimo, nekoliko puta za malo se zakucam, ne vidiš ih u onom mraku, razumeš me, sve crno, a pošto niko nema saobraćenu, ni vozačku, ni ličnu kartu, ni ništa, ti si čao. Tako da ovako bar vidiš ovaj light show. Ja, pošto su okitili mjesec dana pre, Siniše, malo... Prije gradonačelnika, da. Znači, sad kad bude puno turista oko Nove godine, pa onda ekskluzivno umjesto kočija, da nek voze oni malo. Pa oni mogu da voze ove bugare koji su došli na doček sa železničke stanice do... Za 50 €. Jer ove ziraju. Da. Pa šta, ima rikša u godine, znaš koliko će da ih bude ove godine? Ove godine... 100.000 su najavili. 500.000. Steven Seagal svira u prikolici ove godine. Znaš šta ja jedva čekam da vidim njihovu verziju muzičke fontane. To će biti veoma zanimljivo. Može će Steven Seagal da bude u fontani da peva. U fontani, ja? Ja mislim da će ovaj naš prijatelj sam da pravi fontanu, a drugi će izveštiti. Znaš, to će tako da bude. Vreme za Twitter, da vidimo šta su Twitteraši pisali. Ivan Trajković kaže pravda za Tomu. Misli na predsjednika. Evo nego pa kaže Banovo brdo, Beograd, Šumadijski trg, apropo onoga o čemu smo pričali prošli put. Znači to J ne volimo, pa da li se ne uklapa u tablu, ja ne znam šta je. Mi u Barajevu nemamo semafore, please help us. Vidjet ćemo nešto. Ima u Beogradu viška. Poslaću vam iz Kraljeva. Hvala WC sa Ivanom na promociji Terzića semafor. Dakle, Terzića semafor je nalog tog semafora iz Kraljeva na Twitteru gdje možete pratiti njegove svakodnevne aktivnosti. Tako je. Kad je crveno, kad je žuto, kad je zeleno.
Nataša Jović kaže, brate, Burek ludilo, ne prikazujte ovakve stvari posle 22, to je onaj Burek sa butkicom. I The Doktor kaže, svi ste okej, ali Draganče je kralj. Ako doktor kaže... Bravo, Razeru. Nema tu šta se dodan i oduzme, ja da ti kažem. Vreme je za lepe vesti. Lokice, ili imaš neku lepu vest? Pa imam mnogo lepih vesti. Život je lep. Pa gde, da li bi jednu podelio s publikom? Pa ne znam sad, da. Da, Boban Petrović, nema veze. Ne moraš, kojih šiša? Da, ne, hoću da podelim jednu lepu vest sa publikom. U SOS ligi koja se takmiči fudbalski klub za koji ja navijam, Atakante, imamo... Da se kaže fudbalski klub u kome igra moj sin. Pa dobro, nije bitno sada. Bitno je kako nije bitno. Teo sam da se pohvalim da imamo 5 utakmica u nizu u kojoj je Nešović mlađi postigao gol, tako da smo, mislim, prvi na golgeterskoj oblasti. Bravo! I mislim da je došlo do eksplozije kvaliteta u njegovim igračkim sposobnostima i na to sam vrlo ponosan. Suštinski ti ja jedva čekamo da potpiše za Real Madrid, pa da, to je, da, Ivan i ja smo se nešto dogovorili da podelimo tu lovu kada mu bude otišao Real Madrid, tako mislim. Po milionče, tebi milionče, meni, i sve u redu. A on s ostalim ne kradi šta hoće. Njima ćemo da damo karte jednom da dođu od nas. Šta oni ne vole sport? Sjeti se samo da ti ja nikad u životu nisam zezao, nikad bilo kod čega, kad Kosta potiš. Dobro, ljubav. Ma ne brini, sve je okej. Uradimo ti onu Kongo terapiju dok mi... Da produžimo da razgovaramo, dođi. Pa ćemo da imamo za te Real Madrid. Pa meni je drago da se nekako taj rock'n'roll vratio. Prvo, bila je dodela, odnosno Dylan nije primio, ali Patti Smith bila na dodeli, pevala njegovu pesmu. Pa je onda objavljen novi album Rolling Stonesa koji je izvorni blues, koji se zove Blue and Lonesome. I čini mi se da je nekako taj rock'n'roll preživao kad su svi već digli ruke od njega i to mi je tako neki lep utisak i sad kad se Vlada Gigante pojavio sa ovim bluzom, ima nade još za tu muziku. Upravo si. Bravo, Dragače. To je živa istina. Viđo. 16. decembra u Domu omladine se dešava Beogradski autorski rock festival, takozvani BARF. Počinje od 19:30, dobri bendovi sviraju svoje autorske pesme. Rock'n'roll, će još Draganče kaže. Dođite. Bane ima karte. Bane ima, da, 3 puta po 2 karte. 3 puta po 2, ko voli rock'n'roll, ko voli rock'n'roll, nek pusti radio. Bane će nešto da kao... Moja lepa vest je isto vezana za mog sina, ne za tvog, Bogu hvala. A to je da je moj... Simi golman u ovoj ekipi što... Ne, u suparničkim ekipama, kao... Moj sin Konstantin sa drugaricom iz Daljenja osnovao firmu koja se zove Anko. Prave novogodišnje ukrase, prodavaće ih pred Novu godinu u garaži, tako da... Srećno, sine, roka i samo... Sratite, Mirje, doneću i vama po neki ukrašće. Moja lepo jeste da večeras imamo ozbiljno dobre muzičke goste. Električni orgazam, 30 godina od albuma Distorzija. Imaće koncert u Domu omladine 23. decembra, a večeras će ovde nastupiti samo za vas i izvesti, tako reći, originalnu verziju pesme Težak kao konj. Momci, dobreče, dobrodošli. Dobreče za publiku. Ja sam tu pročitao kao orgazam slavi 30 godina, ali to se po vama uopšte ne vidi. Da. Godine vam nisu ništa naudile. Čestite mi jubilej, kako se osjećate povodom toga? Pa evo, u stvari Distorzija slavi 30 godina. Mi slavimo još malo pa 37. 37? Da. 13. januara 2017. Znači, vi ste samo 3 godine mlađi od mene, a stariji recimo od Điđe. Da. Nekoliko godina. Bogu hvala, to je Loka, od njega niko nije stariji. Osim Gileta. Mi smo vežbali kod Loke, inače u garaži, pre jedno 36 godina, Loka je tad bio mladi pankir. Mladi pankir, da. Da. Teško je povrati da ikada bio mlad. Teško je zaista. Ali eto, više ima veliko srce, to je lepo stvar. Biće koncert u Domu omladine, ali tako? Tako je, da. 30 godina Distorzije. Sviramo prvi, a verovatno i zadnji put Distorziju integralno. Znači, od prve do zadnje pesme, tim redom, kao što je na albumu, tako je. Super, nećete ništa dodavati, samo to? Nećemo na Distorziju, ali naravno, pošto je to bilo vreme vinilnih ploča, to je nekdo oko 35 minuta, tako da mi sviramo i ove druge stvari, ali Distorzija je stavljena negde pred kraj koncerta kao poseban blok i
Da, neću, mnogo sam te pitao, dobacili ste kao mojne sve da dodaješ. Ljubav moj konsiljere. Konsiljere dela mafija. 23. decembra Dom omladine, ako se ne vrlo. Tako si sve ispravno rekao. Jeste, da. Pored toga sviramo i u Nišu 16. i sviramo 29. u Kragujevcu i 30. završavamo turneju u Novom Sadu. Lepo. Dakle, svi koji su želeli dobrog rock'n'rolla, u stvari to je bio neki prelaz punka na rock, ne znam kako... Pa jeste, da, u nekom smislu Distorzija je u stvari predstavila neki novi električni orgazam. Do tada je bio punk, pa onda... Da, u stvari malo ranije smo mi već krenuli sa Le Chanson Populaire još možda više na kako Bujanj kaže, ali ljudi nešto to nisu odreagovali u to vreme na te albume toliko koliko i jesu na Distorziji. Veliko mi zadovoljstvo što ste večeras ovde, što ćete nastupiti. Čućemo, ja sam već rekao tako reći, originalnu verziju pesme. Da, naš novi hit. Vaš novi hit. Ja sam težak kao konj. Električni orgazam. Što je to? Ne rekao da bi Gile došao. Ne, primetio sam ja kad publika da aplauz, ti si sad zbunjen, odmah gledaš ko je ušao. Tu smo, radimo emisiju. Uvijek mislim da dolazi on. Pa, dobro. Gotovo još jedno večer sa muškarcima. Čeka nas sutra u 10:15. 10:15. Sutra je Teleton, pa odmah posle Teletona u kome se radi humanitarna akcija sa UNICEF-om. Ide ova naša, tako reći, nova emisija, druga epizoda, nova sreća, nova radost. I dalje je Anđelka sa nama. Bane je bio veoma duhovit, Điđe još više, pobedio je, neću da vam kažem. Onda u petak u 10:15. Sve u svemu, mi ćemo vas smarati 3 puta nedeljno, ali to iz dobrih namera želimo da vas zabavimo. Ako vas ne zabavljamo, vi slobodno promenite kanal, ja se ne ljutim. Laku noć, prijetno, želim vam se raditi.